ti uvek trnu u oku kada je u pitanju Ana Ćurčić. Da li ne ovaj, znam, kako smo negde detektovali u zadruzi, drugi suprotni tabor, uslovno rečeno, ljubomoran što se oni ne drže s Anom Ćurčić, da li im ti smetaš, da li smatraju da si lažan prijatelj, dvolična, prenosiš, zavađaš, šta ti njima radiš i što boliš Mikicu Bojanića? Ne znam ja šta se uopšte dešava, niti sam bilo zašto kriva. Stojim iza toga i to ceo svet vidi, jer mi nismo ovde bez kamera i bez bubica. Znači, to mogu da pričaju šta god hoće. Mi jedne sekunde nisam prenosila. Da, pričala sam sa Zvezdanom, to sam prenela Ani od reči do reči, jer mi je on rekao da prinesem, to je bilo pre 20 dana. Pričala sam sa Anom, rekla je neću da pričam s tim, recimo to. To je bilo sve što se tiče razgovora i prenošenja. Druge stvari, konkretno, kada se desilo to prevrtanje kreveta, ja sam spavala, rekao. Ona je, pa zato što sam ja osuđena da sam prenela Zvezdane. Ma nema veze, nekako šta vam je sad da kažete nešto? Pa pita me čovek. Ma ne, bre, dobro, nek pita. Ja mogu da pričam to ili nije bitno, Darko? Pričamo o tome što si ti za drugare smrljušo. Kada je u pitanju Ana i zbog čega oni tebe nekako smatraju najveću žigotan zatvora koji čini loš. Ovdje da me kao ti nešto lagana, kurvetino smrljiva, ona će nekom pričao. Jebe mi usta i jebe. Ja mislim da je svađa i sa ovom devojkom isto, zato što se ja... Jebe mi usta i jebem da je jebem. I da nema ovaj problem. Ja bi se družila. Nemo počem i ostalima koji nešto zameraju da pričaju. Nego imaju sreće. I da li je neko na strani Anđele i Zvezdana? I na čijoj su strani? To me zanima. Imam svima vama objasnio lagano kako vi se igrate sa živcima. Kako ste lagani, pošto znate da vam ne smem ništa piškice jedeti. Zvezdane, ali možeš moliti da se smiriš. Nema potrebe za ovakvim afektivnim ponašanjem. Pa daj mi neko, pošto ste lagani, nek me neko udari prvi. Samo pošto su lagani. Pošto su lagani. Jebem li vam mrtvu mamicu u pičku, tebi kurvo ću tako se nasisati. Kurvo, kako si sam te jebo lepo na muževom krevetu, kurvetino je jedna smrljiva. Tako sam te jebo smrljušo. A šta ću da ti radim? Tako ću te karati. Ružno. Smrdljušo, radim šta mi se radi. Celog života radim šta mi se radi. Zvezdane, nema potrebe za ovim, da li moraš da staneš, Zvezdane? Jebo sam te, kurvo! Pa moraš staneš. Jebo sam te. Moraš stati. A što nam što? I šta isto ćeš ovo da radiš? I šta ćeš, isto ćeš da radiš? I gde si? I gde si? A ti nećeš da budeš ovde. Pa ga ti savjetuj, Mićo. Da viš? Pa ga ti... Gde su krivi drugi? Šta ćete ga uzatvoriti? Šta je što govorila? Šta mi govorila? Samo ga savjetujte. Šta je, koji tebi kuna? Samo ga savjetujte. Alo, ostane mi vidiš kula. Žena ima tako mišljenje, ja ne pregovaram. Meni ostane mi medije da hoće mene minu. Samo ga savjetujte i prenosite mu poruke. Šta meni govoriš? Ja ga znam bolje od svih. Šta meni govoriš? Svima govorim. Šta meni govoriš, jel? Samo ga turirajte. Alo, ne, alo, ne samo da budeš... Samo mu dajete gaz. Ja ti kažem, Fionana, ne spominjem te, ne spominjem me. Ma, samo, ja gledam vas šta radite, zlobu pravite. To je tvoj muž, ne moj. Moj muž nije. To je tvoj muž, da. To moj muž je bio. Meno sam Mirana. Če ti je, papa, ženo, postoje kamere i ljudice, da osim normalno. Okej, Zorice. Upravo i sada pričamo o tome, ne znam uopšte kako se stvorila tako loša atmosfera. Na ovu stranu, na onu stranu, ja sa Svezanom imam korektan odnos, sa Anom pijem kafu, pričam, ne vidim ništa tu loše, ništa. Niti sam ikada pitala, niti me zanima, jer to su, ima se ovde život cepa, deli, to su teške stvari. I iz onoga što je nekada izašao iz nje, ja nisam glupa žena, mogla sam da zaključim da to nimalo nisu naivne stvari, zato nisam čačkala tu temu, ni slučajno. Niti sam ja govorila da je ovde protiv ovo, protiv... Ona je sama ušla sa tim Zorice, svojim utiskom. Zorice, izvini, moram da te prekinem. Ti nema potreba da se pravdaš nama, gledaocima. Ne, ne pričamo. Mi pratimo vaše razgovore, znamo čemu pričate i naravno. Znamo... Bar, mislim, ja slušam vaše razgovore. Ti nikad nisi zapitkivala i postavila dodata pitanja. Ona kao što ti potreba, ona tebi to priča, ti ćutiš, slušaš, prokomentarišaš i to je to. Upravo tako. Nego upravo me je ovde fascinantan rat. S jedne strane ti, s druge strane, po svemu sudeći, možda ću nekog da zaboravim, da izostavim ili da dodam, Mića, Mikica, Ivan Marinković i taj donji dom.
Pa nije mi jasno, Darko. Naravno, dođite. Nećemo, hoćemo polako, evo, smirila se situacija, pa da lepo kažemo ako postoji mogućnost. Nije mi jasno, znači, ni jedne sekunde. Upravo ovo mi mislim. Mi se raspravljamo u pubu, Mikica, Mića, ja, Danim. Ne slažemo se sa mišljenjem. Čuti bre tu bre, pa čuti bre tu. Aj deri se još jedno na mene, aj deri se još jedno. Aj deri se bre na mene. Ma ko si bre ti da se deriš na mene bre više bre? Ma ko si ti naš da uvlačiš i da nas naživaš s odom u medu? Ma ko si bre ti? Zašto ti deriš na nju? Zašto ti deriš na nju? Zašto ti deriš na nju? Darko! Vidite se ljudi šta vam je, šta ste poludili? Ona je navodno... A šta se dereš? Šta se dereš priča? Vidite, on. Evi šta ona prava. Svaki put se ovako dere pre mene. Evo, lepo ih hoćemo. Svaki put. Ti si na mene skočila. Maš me tamo, bre. Zato što vidjet ću pet ljudi na jednu ženu, nema smisla. Dobro, nemoj se! Pet ljudi, evo, svi su skočili. Utišajte se, ljudi, prekinite ovu temu, pričamo sa Zoricom. Ajmo da se sad slušamo, ljudi, šta vam je? Rekao sam sada, rekao sam sada, Darko, stani. Rekao sam, Darko, smirila se situacija. Da li znaš šta je Sodoma i Gomora? Ti ne znaš, izašao, ne, ona je nama dobacila prvo ovdje. Šta je Sodoma i Gomora? Ti još malo da ispunim. Šta je Sodoma i Gomora? Evo, ja ću pitam. E, ovo je problem. Što ona nas krivi? E, tako. A pustite nas da lepo priče. Važi, tako je. Lepo da se... Ne, upravo si. Upravo si, pusti sad. Oni ne zna šta je Sodoma i Gomora. Ja ti nisam interes. Ana, ajde da ne dobacujemo sada, molim te. Da ne dobacujemo i da se ne dovikujemo. Saslušamo Zoricu, onda da čujemo i Mikicu, Ivana Marinkovića i ekipu. Znači, ne znam odakle je uopšte takva atmosfera loša stvorena. Direktno, ako imamo neslaganje mišljenja, i Mikica, i Mića, Ivan, što je okej? U pubu sve vidiš. Znači, ja mimo toga, ništa, ona žena ušla sa utiskom o nekim ljudima ovde, jasno je dalo do znanja, ružno je da šest ljudi skače na nju, ne znam, neka drža... Pa evo, pa malo pre, vidite, malo pre ste skačili, ko skače na nju? Nemo ti da izmišljaš! Vidite, malo pre viče, ljudi! Eno vidite, evo vidite, šta vam je? Šta vam je, ljudi? Stani, stani, volite, sad ću. Danas smo lepo pričali... Stani, lepo, ajde, molite, evo lepo pričamo, stani, volite.